da sada Zvezda odigra dobar napad. Marta trpa, tako je. 13-12. Reaguje ovoga puta Sergej Noviko. Nekoliko puta Zvezda nije prošao taj prvi napad, nije napala i sve snage. Evo, sada poen. Naravno, to je jedini način da se igra protiv ovakve ekipe, protiv ekipe koja pre svega ima vrlo dobar blok i videli smo u situacijama kada zanimljivo protivnik napada jakim loptama, igraju dosta dobro odbranu, otkuvanih lopti mnogo slabiju. Međutim, sigurno je da u petom setu pri ovom rezultatu neće dozvoliti da im padaju kuvane lopte, tako da mora da se radi puno snaga. Crvena zvezda. Bojana Živković traži Marku Drpu. Bravo! Ovo je sada meč lopta. 14-12 vodi Crvena zvezda. Samo hrabro i sve snage. Paralela. Ostavljen je prostor do antene i znala je da ga iskoristi. Meč. Marta Drpa čekaće dvojni blok i nema šansi da iko zaustavi Marta Drpa, čovek odluke u ovome setu. 15-12, pobeda jedne zvezdine mladosti i pobeda zvezdine publike. Zaista nezapamćen ambijent u dvorani Pionir, nezapamćen ambijent od odbojkaške utakmice. Izuzetna atmosfera i izuzetno važna i velika pobeda jedne mlade ekipe, jedne mlade Crvene zvezde i naravno pobeda srpske odbojke. Ma sigurno, pitanje je da li su i sami igračici svi svesni koliko je to veliki uspeh i šta znači biti treći u jednom ovako jakom evropskom takmičenju. Ovo je nešto, tip utakmica koje se možda igraju jednom u karijeri, oni su uspeli da odigraju na pravi način, da pobede. Treba im čestitati svaku čast i njima i svima u stručnog štaba i celom klubu i naravno ovim navijačima u Santu. Veliki uspeh Crvene zvezde, treće mesto u kupu C posle pobede nad ruskim predstavnikom Samorodokom iz Habarovska. 3-2 u setovima. 25-19, 24-26, 25-21, 23-25 i sada 15-12. Treće mesto za Tijenu Burmaz, Nađu Ninković, Natašu Ševariku, Jelenu Blagojević, Bojanu Živković, Ivanu Jovanović, Jovanu Bjelicu, Ninu Rosić, Ivanu Nešović, Tamaru Rakić, Martu Drpu i Jelenu Dragović. Naravno, na čelu sa trenerom Ratkom Pavličevićem, ali ne treba zaboraviti ni Ivanu Isailović. Ona je bila povređena, međutim, ugradila je i tekako svoje igre u ranije trijumfe Crvene zvezde i njoj pripada, da kažemo tako, ova bronzana medalja u kupu C. Ne znam da li imamo vremena da vidimo taj trenutak dodele medalja, ali zaista bilo bi lepo da još malo uživamo u